Pa drugari, konačno da sednemo da popijemo kaficu. Posle ovolikog tabanja. Kako je bilo? Ekstra. A? Ekstra. Svi kako su spičili brzinski do gore, a? Ješta. Za 36 sekundi je bilo. Šta ti je brzina? Kad se on penje... Pa ako se on penje 36 sekundi gore uzbrdo, koliko ide za nizbrdo? Isto. Aha? Isto. Misliš? 56 metara za 36 sekundi. Ja sam mislio da on neće zakošiti. Zamisli to da se desi. Ja kad sam vidio da on 5 metara... Ali zato on ide s nama. Vidiš, u svaki lift ide po jedan što je obučen za to. I ja kad sam vidio 5 metara, on ne koči i rekao gotovo, znači tu smo. Ali sjeti ono, ne osjetiš uopšte da te vuče gore? Da. Nije da te spušta? Ne. O jebo. Treba se popet gore, vidi kako. Kad peške išli, koliko dugo trebalo? 150 metara. Ne bi se ni popeo gore. Misliš? Pa ostao bi na 5. spratu. Ali je pogled prelep. Sredla. Ceo Štutgart se vidi. Prelepo je. Opet kad ga odozgo sad pogledaš, ne on toliko puno veliki ne izgleda, a ima milion stanovnika. Štutgart? Da. Ja. Ono, toliko je poznat u svijetu i sve, Ali zamislite imajte da oni ovo naprave, znači ti koliko je to, 217 metara, da oni to naprave za 2 godine samo. Sve. Ali je prelepo, to stvarno treba vidjeti. Pa nije skupa, mislim nije skupa, 12,5 eura je po osobi. Nakupe se oni tu love i hahaj. Viš šta je tu ljudi? Pa dobro, vidiš, to je velika atrakcija, tu maltene iz čitavog svijeta dolaze ljudi. Ja. Pretežno, ko ti dođe u posjetu, oni ga svi vode na taj tvoran. Pa dobro, lepo je da se vidi. Kad smo mi ovdje bili pre 6-7 godina. Da, on je tada, bilo to sve gore renovirano. Htjeli smo da uđemo i u restoran, međutim, jako velika gužva da bi se ušlo u njega. Prvo to punije, treće opet naši svuda. Ja ušao bio na sporedna vratom, ja. Istera napolje. Viče, kud si ti pošao, moraš čekaš ovdje, ima neka traka crvena. Nisam znao. Ma, rekao mi sam sebi, ja čekam tebe tu još pola sata, ne pada mi napad. Tako da smo odlučili ovdje dole da u prizemlju da popijemo kafu. Ja, ali ne možeš gore, ti je samo da popiješ eto nek piće i to je to. Ne možeš Pa ni dobro, da pušiš jer je zatvoreno. Pazi, fora je u tome svemu, ti kad sedneš gore, onda on se okreće, razumiješ? Ja. I ti sad dok popiješ gore kafu ili ručaš ili mislim On te okrene 360 stepeni. On tebe okrene 360 stepeni, te okrene i ti u suštini imaš neki ambijent. Ali vidiš, evo sad sunce, ali kad smo bili gore, dobro, bilo je malo sunca, ali je duvo jak večer. Ja se zaladi živa. Ja ponovno bio telefon gore da snimam, bez onoga štendera, rekao, ne sme sad, one rešetke, rekao, ako sad malo, šta će ako mi ispadne iz ruke? Da vidiš, dobro, ja sam držala na ovome držaču, međutim, kad se približim onim rešetkama, totalno mi zamuti sliku. Kod mene isto, neku smetnju pravi. Aha, ali ne znaš što to? Zbog onih ovih gore, repetitora. Repetitora, je. Ma ja mislim da oni to prave, da ti ipak telefon, ono, znaš, da ti spadne dole.
Nešto sam nabavio. Čip da imam za kolica. Šta će ti te... Ovo su pare iz Stuttgarta, znači original. 0 eura. 0 evra, ali original. Okreni na drugu stranu. Što? Pa ovako ostavi da ti se vidi lepo Stuttgart. Dobio sam hemijsku sa majmunom. Majmun se penje uz lift, spušta se I nosi breclu za svaki slučaj. i nosi breslu. Za svaki slučaj, ako krene peške, koliko mu dugo ili ako se pokvari lift. Šta je bilo još? Magnet. I koleginica kukla džidžamidžice da lepi po frižiderima. To je to. Ništa pametno. Samo skupo je unutra. Baš tako. Jedna šolja, ona za čaj, 13,5 eura košta. A dobro, na tom oni zarađuju. Ali to je preterano. Na te atrakcije. Pa šta zna ona iz Kine što je došlo tu, šta je za to, misli to mora da kupi. Pa na takim zarađuju pare, šta? Ja, ali samo je utisnut Stuttgart na nju i to ti je to. E pa, to je, Stuttgart je I brand. 13,5 eura. Stuttgart je brand. Znači, ipak drugari, vidite da Stuttgart nije Stuttgart samo. Stuttgart znači ima dosta Pa ima prelepe Džidžimidžija. atrakcije što može da se vidi. Ima svašta. A još ćemo mi vas da provedemo. Sad sam odlučio da upoznam svoj grad. Mislim, ja sam išla na ta mesta, ali tako nisam to registrao baš. Nisi snimao za YouTube? Pa nisam tad ni za YouTube snimao, ali ja sam to uvijek smatrao da je to sasvim nešto normalno, šta ja znam. Pa dobro, zato što si rođen ovdje. Ali opet čovjek kad pogleda, Ljudi plaćaju, znaš koje pare da bi došli ovdje da vide to. ja kažem onom dedi u kapeli, rekao, pitam ga, ko je tu sve sahranjen i to sve, on meni to objašnjava. Ja njemu kažem, rekao, vidite, rekao, ja sam ovdje dolazio preko momak da bi gledao, rekao, Vidikovac, onako samo, znaš. Ali na kraju pameti da uđem sad, recimo tu, da je tu neka kapela i da je tu kralj neki sahranjen i da je to veoma bitna persona što se tiče grada Stuttgarta. Jer on je ovo maltene sve te zgrade pregrađivo i napravio i ostavio nešto iza sebe. Ja. Faktički osnova ga je da bude veliki grad. Pa on jeste veliki grad. Pa jeste, ali vidiš kad pogledaš sad odozgo, recimo, sa tornja nije baš ono. Pa dobro, zato što je nadžiđano. To je zgrada na zgradi. Ali sve su zgrade, sve pod konac. Znači sve u jednu liniju udarene. Znači to je, arhitektura je jako pažena i više u ono vrijeme jedno. Da su znali za te stvari. Pa dobro. Pa dobro, Nemačka ima vrhunske arhitekte i tada u to vrijeme svi su odlazili tamo negde, su im plaćali debelim parama da bi došli kod njih, da im prave projekte i to. Pa dobro, vidiš, recimo iz Stuttgarta je i autoindustrija potekla, znači Pa sve. prvi auto je Nemačka je napravljen mozak, u bre. Stuttgartu. Prvi motor što je bili su napredni. Oni su se trudili bili. Opet neke persone tu nam sedaju u kadar.
selu ljudi popiju pivo. Pa da, ovo što date poznat znači po vinu i po pivu. Ovdje se pivo dere Ko vodu. u cisternama. Više popiju pivo nego vode. Što rekao Nikola Koja, kad sam legao, kaže, po cisternu i 3 dana dok je nisam popio, nisam se odvajao od nje. Svaka zemlja ima svoje običaje, svoje tradicije, svoje nešto, svoje brendove. Mi smo do duše ovdje uspjeli sa pasuljem, sa ćevapima. Tako da... A oni sa drugim stvarima. Mislim, vidjeli ste ono što su pravili, onu tehniku, onu ratnu opreme i ono šta su radili, kako su oni ušli u Drugi svjetski rat, kako su bili opremljeni, šta su sve napravili, šta su znali da naprave. To je stvarno, mislim, mozak veliki. Dosta su doprinijeli čovječanstvu, ali mnogo su i zla uradili, tako da... Pa dobro se. Pa ko nije? Pa dobro, ja mislim ipak da nije ko što su oni napravili. Ovdje isto, ja mislim par metara odavde se nalazi neka vrsta vazdušne banje. To treba isto da vidimo. A ne možeš, zato što tu moraš da postaneš kako se zove član. Ja, moraš godišnje da plaćaš i to. I onda dobiješ kako se zove kao barakicu neku, znaš, od drveta. I tu možeš svoje stvari da čuvaš kao. Da možeš držiš one papuče, pa da možeš da držiš za ležaljke. Tu oni samo dolaze da leže. I rade joge i takve zabanci. Okay. Ali su sve to pretežno stariji ljudi, penzioneri. Koji imaju vremena. A ovdje je stadion, znači, se nalazi od Stuttgarta Kikasa. On je drugoligaš, nekad je bio i prvoligaš. Teniske igrališta, ima ovdje dosta. To možete da vidite od ozgo kako su snimali sa tornja sve dole. To je to. I ovo što ga ugreja sad? Sad ga baš ugreja, ne? Možete još izdržati tabaki malo. Šta? A? Pita. Da idemo da tabamo ponovo. Što? Nađi slobodno, nemam ja tajne nikoga ništa. Šalim se. Ništa, idemo mi sad za nas da tabamo dalje, pa ćemo to da nam pokažu. Gde smo tabali? Gde smo tabali sve. Ja se nadam da ću uspjeti neku kilu da sredim. A šta ti misliš? A vidi se, Boga mi, kako sam počeo da tabam za YouTube, skinuo sam. 200 grama. A nije baš 200, ali 300-400 sigurno. Primjećuje se. Ništa. Gledajte dalje ovo šta mi radimo, pa se vidimo.